Uzmeš ti telefon Marićev. Tako. I zoveš Marićev. Opiši nam taj razgovor sa Marićem. Nikad neću zaboraviti. Alo! Je rekao, dobar dan, Milomire, Jovana Jeremić je ovde. Ko si bre ti? Ja rekao, pa Jovana Jeremić, jedna najbolji studenti na pravo. Šta mene briga to što si najbolji student? Pa ja sam htjela da se čujem sa vama, molim vas, meni treba vaša pomoć, ja želim da radim na televiziji, nemam nikog. Baš me briga, nemam vremena sad ovdje, u gužvi sam, zovi me sutra u 12, nemam pojma ko si, šta me briga, zovi sutra u 12. A on je meni rekao, zovi sutra u 12. Aha. Tap. Au, kako je meni udario na sujetu, ja nisam navikla to. Ja se naljutim i odlučim da se Mariću ne javim, ovo ti je živa istina. 12 sati, meni zvoni telefon. Ja ovako, ja ga memorisala, Milomir Marić me zove. Ja se javim, halo? Kaže, što ti mene ne zoveš kad sam ti ja rekao da me zoveš u 12? Ja rekao, zato što ste bili jako neprijatni prema meni, ne možete tako da razgovarate sa mnom. Da, ja nisam to zaslužila, ja nisam vama nikakav putačko da tako funkcionišete sa mnom. Ja sam ipak intelektualac i samo tako ne možete da razgovarate. Šta ti hoćeš od mene? Rekao, hoću da radim na televiziji. I hoću da vam donesem CV. Pa vi odlučite, ne morate više nikad da me vidite, ali samo pogledajte moj CV. Kaže od meni, dođi u sredu u 12 i donesi mi CV.